Ne baš tako sjajna utakmica 19. kola Košarkaške lige Srbije, ali zato sa triler završnicom u kojoj košarkaši Dunava i Starih Banovaca pobeđuju Metalac sa 82-81. A poveli su gosti iz Valjeva i držali prednost u prve dve četvrtine, da bi se tek u treći Starobanovčani približili na 4 poena razlike. A u kakvu utakmicu? Zaista, ako pogledamo da je Metalac vodio 35 minuta tokom utakmice, oni zaista imaju za čim da žale. Igrali su bolje od nas, nesumnjivo bolje od nas, čvršće, jače, da kažemo sportski bezobraznije. Teška utakmica u borbi za opstanak. Dunav je stizao, mi smo igrali jako dobro, oni su izdržali, stizali poen po poen. Na kraju srećno izjednačili i zasluženo pobjedili u produžetku. U finišu regularnog dela meča heroj Dunava, Dušan Majstorović, trojkom obezbeđuje ništa manje dramatičan produžetak, u kome je domaćinima bolje krenulo. Ali su gosti došli do prednosti 30 sekundi pre kraja, 80-81. Poenima Dušana Juzbašića sa penala, popularni Alasi dolaze do minimalne prednosti, 82-81. Metalac ne koristi poslednji napad i bodovi ostaju Banovčanima. Mislim da smo pokazali karakter, što smo uspeli da jednu ovako tešku, neizvesnu utakmicu, da smo igrali jako loše, iznesemo je i da na kraju pobedimo u produžetku. Stvarno smo imali pobedu u rukama, ali neke greške smo napravili. Dunav je to znao da iskoristi, čestitam im na pobedi. Bila je ovo utakmica koja je značila i jednima i drugima. Dunav narednog vikenda gostuje u Pirotu, a Metalac u Valjevu dočekuje Kolubaru.